Paparaco luteći kamere na novoj fešti Živojinovića. Brena i Prija, mala Brenka postala manekenka. Mlađan Dinkić, ne laže više, 1000 mi evra. Jovan Joksimović, kakvu svi volimo. Melina Džinović, od Harisovog birkanja, bilo se lameta. Brena i Boba uvek nalaze razlog za razminu nežnosti. I kod Prije i Filipa, ljubav cveta. Kao između nas i vas, jer pratite već 10 leta, Paparaco, luteće kamere. Za lepši početak Paparaca lutajuće kamere, pogled na Jovanu Joksimović. Među prvima da vam poželimo sreću novu godinu i da vam i ona počne baš ovako lepo. Blago Željku Joksimoviću, njemu nova godina svaki dan. Znali smo i za golišavije dane Jovanu Joksimović, ali ne brinite, bit će golišavih sasvim dosta, pa ako preživite, pozitivne šokove pričat će. Jedino što nam je moglo zaseniti Jovanu je pojava Brene i Prije. Pa zato, juriš junaci! Ispred nas su dve lepe, uspešne žene. A odskora obe i rekorderke. Brena u svoja zlatna vremena, a Prija u ova totalno nemuzička, ali je uspjela napraviti toliki uspeh da i pijanci ispred prodavnica pričaju o njoj. Da ne bude zabune, Brena i Prija ne nose isti donji veš zbog krize u kući, već je to jedan od proizvoda nove kompanije Živojinovića, koji će drastično pospešiti njihov ne tako skromni kućni budžet. Dok gledamo ovaj kadar, jedino što nam pada na pamet je da je odlično što se ne bavi i muškim donjim vešom. Jedino što može biti više beauty od beauty Brene je da je ponovo vidimo i to u društvu Jovane Joksimović. A ostatak sveta neka pati. Obe su vedre i boga mi nasmejane. Sigurno se mnogi pitaju šta će ovo zezanje sa donjim vešom kad su puni para, ali adrenalin je čudo. Naravno i Boba je uključen u sve to i to dobrano, ali što se njega tiče tu se već ne zapitkujemo zašto je na keca pristao da se bavi ženskim donjim vešom. Prva ljubav zaborava nema. Kao pasioniran i obožavalac donjeg veša pokazao se i Mlađan Dinkić. Čovjek za kog se ne čudimo što voli donji veš, jer se kao ministar potrudio da imamo dovoljno para samo za njega. Maksimum za duge gaće da se ne smrznemo zimi. Htede da nam da i po 1000 evra, da navučemo i nešto preko, ali ljubav prema donjem vešu biće jača. Vratimo se lepšim temama, pogledom na lepu Priju, najbolju manekenku za donji veš. Brena je racionalna, što plaća ti manekenke kod kuće imaš ovakvu lepoticu. Prija i mi imamo jednu zajedničku osobinu i ona i mi imamo uvijek žarku želju da izljubimo Jovanu Joksimović. A ljubi si sa Mlađanom. Sigurno je rekao da će da pesmu i još 1000 evra pride. Pogleda na Priju nacionale nikad nije dosta. Samo tako pričaj, spavaćeš ti u hodniku kad se vrne ženje. Mnogi su verovali u Aleksandru, a negde po najviše Boba Živojinović. A evo i čovjeka kom se ne čudimo što je ovde. Da, em što se okumio sa Aleksandrom, ima pogolem staž obožavanja ženskog donjeg veša. Pa ne bi se baš složio, svoje vremena u mladosti je važio za iskrenog mrzitelja ženskog donjeg veša, jer ga je redovno trgao i cepao. E, a onda se oženio. E, šta ćeš, život je tako surov. Sad je najčešće u društvu samo jedne žene, sopstvene. Vraćamo se ženi zbog koje ne trebamo da pijemo da nam bude lepa Jovani Joksimović. Ona opija i bez pića samo dok je njenih minića. Mlađan Dinkić se baš raspričao. Mlađan se preorijentisao na komponovanje pesama. Pa ne znam šta je sve komponuo, ali osnovno sumnjam da je pisao lažem sebe da mogu bez tebe. Lažem ljude i sve oko sebe. Aco možda jeste došao da zagleda manekenke, ali došao i da bude kafanski maneken. Boba je najčešće glavnik od Živojinovića što se tiče organizacije, pa mu nije potrebno ni ozvučenje, sam poziva i doziva.
Boba je svetski čovek i nije mu krivo da mu zagledamo suprugu u donjem vešu. Živeo Boba! Živeo! Doduše, sa takvim svetskim stavom morao je da da do znanja da mu se dobrom mora nekim dobrom vratiti, te se izborio da nema ljubomore ni sa Brenjene strane. A ta sloboda se ogleda u ovom. I u braku je sačuvao integritet i izborio se da ne bude slobodan samo po imenu. Za to vreme Mlađan sabira i množi koliko je parica danas zaradio, a da nije ni radio. Verovatno znatno manje nego kad je bio ministar, ali za donji veš će očigledno nešto da pretekne. A da nam potvrdi onu priču da na Exiju prostorima niču najlepše žene sveta, potvrđuje nam Harisovo luče Melina Džinović. Koja je došla da podrži ovu lepu priču o donjem vešu? U tom slučaju došla je neadekvatno obučena, ali ajde da ne zakiramo, nego da je po starom dobrom običaju dobra. Od bogatstva znanja ne valja begati. Čim je videla da se pije, dojurala je i Jovana Joksimović. A kako i ne popiti kad ti suprug stalno peva petak na subotu. Eto, kažu da se udebelio, a spadaju mu pantalone. Jao, kamera izgleda dodaje kile samo njemu. Haris je dugo bio momak, kasno se oženio, birko, ali kad je izabrao je pravu bombetinu. Kad je pogledan, siguran sam da je nikad neće zapjevat i tebe sam sit Melino. I da joj leti pjeva isto hladno je ugrime. Vreme brzo prolazi, najbolji dokaz je to da su Brena i Boba već 32 godine u braku. A kad si toliko u braku, svako ovakvo pijenje kao Brenino je razumljivo. Žalimo se, a kao da je juče bila ona grandiozna svadba veka, o kojoj su svi pričali, kasete se prodavale, svi smo uživali u njihovoj sreći. Danas su drugačije vremena, ali oni su baš rešili da budu mimo današnjeg ludog sveta i da inatno sačuvaju porodicu. A što bi zapadnjaci rekli, srami bilo je. Što i nije baš smešno. A jeste. Jovana Joksimović, kakvu svi volimo. Melina Džinović, od Harisovog birkanja, bilo se lameta. Brena i Boba uvek nalaze razlog za razminu nežnosti. I kod Prije i Filipa, ljubav cveta. Mnoge fancy žene vole sve markirano, pa zato i ne sumnjamo da će ovaj Brenin brend uskoro biti na visokoj lestvici želja. A ova žena će sve to imati za džabaka. Ali nema sumnje da će tu najviše profitirati Filip. Brena je od uvek bila prava dama iz Londona i donosila nam novu modu. Najčešće onu golišavu na kojoj smo joj i tekako zahvalni. Takvu modu ne preferira, ali izgleda voli i prva dama Srbije, Tamara Vučić. Dok njen dragi otvara puteve, ona otvara poglede na moderniju stranu sveta. Sve u svemu, Tamara ima izuzetnu liniju za neko ko se pasionirano bavi sendvičima. Evo nam i ova nekako najbolje poznajemo. Ponekad je pogledamo i glavu, čisto da konstatujemo da se Željko nije zeznuo kad je odabrao. Ajde malo i glavu. Pa ako se baš mora. Brenin osmeh govori da je srećna koliko je visoka je. Ili ti da je srećna koliko je Boba težak. U tom slučaju srećnijeg bračnog para nema na ovoj planeti. Naravno, na svakoj dami po nekoliko vrednih prstenja, ali na Breni je to suvišno jer ona je naše ogromno zrno bisera. A si ishvalio kao da ćeš tražiti lovu na zajam. Aco Pević je podosta popio, onda je prešao na žvake da malo ubije miris alkohola. Bolje da mi nastavimo da zagledamo Jovanu i bar na trenutak zaboravimo na sve muke oko nas. A po tim verovatno smatraš da zaboraviš i sopstvenu ženu. Brale, ne smijem tome ni da se nasmešim. Ja ću za tebe da te... No, da ne zapostavimo i ostale lepotice. Melina također čarava gde god se pojavi, naročito bez Harisa, koji onoliki baš deluje zaštitnički od svakog pogleda. Na našu veliku sreću Harisa nema, ali zato ima butkica na gotovs.
E, za razliku od Harisa, ona pije vodu. Aha, dakle, u prosjeku su špricer. Pa, jedno je sigurno, Harisov najbitniji i najbogatiji projekat u životu je Melina na vodi. Kad nema Harisa, padne i pokoj osmeh i poljupčić. Ne znamo kome, ali kogod da je imao bi razloga da mi zapeva šta bi dao da si na mom mjestu. Nama oženjenima to smeju samo da pevaju oni koji su našli parking mesto u Beogradu. A sada spektakl za muške oči. I one koji se tako osjećaju. Posle ovog manekenke sa donjim vešom su suvišne. Molim te, govori u svoje ime. Joj, gledao bih je ceo dan, ko baba turske serije. Joj, ja. E, ide ti to uz karakter je. E, kad si sa ženom, pogled samo napred, nema da se gleda sa strane i ugleda ovako nešto. Ali takvu privilegiju imamo mi koji smo solo. I mi koji ćemo posle ove emisije biti solo, sem ako mi žena preskoče ovu epizodu. Ostaje, samo da se nadaš da će se pokvariti dugme za ovaj kanal. E, već sam poradio na tu temu, zaštićen sam ko porno kanal. Aco i dalje u fazonu, žvaćem žvaku i čekujem manekenku svaku. Pa da skratimo to iščekivanje i pređemo na ono zbog čega smo najviše došli. Oči moje, nauživajte se. Lele, ovo ne koščate što ih kerovi stalno jure. E, ali to ima svojih prednosti, sa ovakvih gaće same spadaju, ne mora da ih moliš. E, ovakve su prave, da imaš šta da vidiš. Zaslužen aplauz za ove napredno-nazadne dame. Vlado, ovako se radi na održavanju nataliteta. U šta se dereš, jel taj Vlada glumi? E, zbog ovakvih kadrova ću kupim televizor od 100 inči, bre. E, koji muškarac ovoj primeti boju očiju, nek se dobro zabrine. Aco i dalje žvaće jadno žvaku i prisjeća se vremena kad sam bio mlađan lovac jaje. E, tad je bilo opušteno. Evo i Daška leta i ove zimske dane. I prvoj dami se sviđa ovo podsjećenje na leto. Sa osmeha Bove prešao na uzdah je u fazonu, eh da sam malo mlađi. Sigurno se nećete ljutiti ako pogled vratimo na Melinu. Ovaj kožnjak joj je, što se kaže, lego ko narkoman na travicu je. Dobro, jeste dama, ali i njima se omakne da se nedolično ponašaju i ponekad ispleze. Uvidela nas je da blejimo nju, ko zmaj oštipa u voljene movčice. Šta li sad smišlja za osvetu ta lepa ženska glava? A, snima i ona nas. Jao, kako sam srećan, brate. Oma, snima nas, bre, da pokaže Harisu. Jao, ako mi sutra bane na vrata i kaže sam sebi. Molim te, Harisone, ma poderi ga majke. Mlađa nam krade posao. E, brale, drz se ti komponovanja i politike, nećeš se od ovog kavijara najesti. Imamo ideju, ono po tvom obećaj narodu da ćeš svakom dati telefon od 1000... megapiksela. I možda se vratiš u politiku. Brena i Boba uvek nalaze razlog za razminu nežnosti. I kod Prije i Filipa, ljubav cveta.
Filipovo pijeno s vinom i krišom zagledajmo ženu. Ali molim vas, samo tiču da se ne pročuje. Na početku braka predviđali su im brzi krah, ali od toga nema ništa. A Filip joj je u međuvremenu postao i glavni kompozitor i tekstopisac, tako da se izborio za ono sa čim malo koji muškarac može da se pohvali da ona igra kako on svira. Opa, dolazi Boba, sad će biti sklanje čaše da ne vidi da se opijamo. Naprotiv, kakav je Boba bojem, sipat će im duplo. Da još pomenemo Prijine rekorde. Prije je napunila ove godine toliko arena koliko naši futbaleri ne mogu da napune sala za fizičko. E, Prijo, treniraj i futbal da se ne brukamo na evropskom prvenstvu. Iako je ovako mlada postigla i dostigla vrhunac svoje karijere, Prija se nije uobrazila. I dalje rado izlazi u susret fanovima i nije joj teško da se malo pa ponovo fotka. Vidjeli smo toliko manekenki i agreota da prođemo bez Danijele Dimitrovske. Morala je da se razvede da bismo je češće viđali. Stoga ostaje samo da je zamolimo, ne udaj se, molim ti nikad više. O ne, naletela je na Filipa, sad će on da je savjetuje šta je skladan brak i sve će da nam pokvari. Ako se pod skladnim brakom smatra da možeš ovako da grliš ženske, onda ja nemam skladan brak jer mi ova moja sve brani, bre, ovo je. Nemoj ni ruže da orezuješ, komšije će preneti da krešeš ružu. E, neću to, prepuštam Viktoru, on se bavi uređenim dvorišta. Šta znači razvod, možeš da ljubiš sve žive, da ti niko ne zamerije. Očito je ognjen gurao nos u sve živo. Koliki mu je nos, to je zaista bio veliki problem. Filip koristi ovakve događanja da malo odmori od bračnih obaveza. Pa dobro, ne valja biti stalno jedno sa drugim. To može da bude kontraproduktivno i da brak pukne zbog isuviše bliskosti. Definitivno Filip je čovjek koji može da nas nauči šta je skladan brak. Ako se ovako održava skladan brak, odmah se ženim. Brak je kao i košarka. U ovakvom društvu ne smiješ da se zadržavaš duže od 3 sekundi u reketu. Za svaki slučaj on nosi ovaj prepun ranac sa džakom za spavanje, ako mu Aleksandra nešto zameri. A mlađan ko mlađa, najbolje si zabavlja dok broji pare. A posebno mu je gušt da broji tuđe. Da završimo ovu emisiju na najlepši način, još jednim pogledom na prelepu Melinu Džinović. Ne znamo bolji način da vam poželimo laku noć, a verujemo da nam niko neće zameriti.